Jesi primetio kad dođu bogati ljudi u kafić? Ti željan svega, daj mi koje rakije imate, koje sokove, dajte mi kupi duplo sa ovim. Ovo, duplo ono, banana, split. Troduplo, da. A on, šta ćeš, daj mi manji espresso i vodu. Ne, nemoj espresso. Nemoj kafu. Daj mi vodu, pa neću ništa, brate. Ne mogu, on je sit svega, bre. Ajde jednu običnu vodu. Ma neće ništa, neće ni vodu. Da, je li ti hladna voda? Pa jest hladna, nemoj onda. Ne, ne, neću ništa. Zbog grla. Čekam, poslije ću ja se kupijeti ima nešto. Ništa mu ne treba. On je sit svega. Kad poručuje klop, on ne znaš da uzme. Ne znam, gledam. Taj mi pola porcije ovoga, šta ti, ne znam. A i pola mi je mnogo, podelimo pola. Ne, ne jede mi se ništa. Kako bre da podelimo pola, pa ja jedem ceo. Učim za sebe sve. Sve, ja ću i to tvoje da uzmem, jesi ti normalan? Šta da delimo? Kako izađeš s ribom, pa kao ona uzme nešto, salaticu, a onda od tebe bocka, jao što volim ovako da kraduckam pomfri. Beži od moje teletine ispod sača, beži džubre jedno. Soli se bre. A ja uzao pola kile. Pa jesi gladna, poruči za sebe. Uzmi, da. Ma ne, nisam gladna, nego volim tako da čapim od tebe. Ne, ako nisi gladna, nemoj da mi čapkaš. Još jednom priđi Montenegro. Poješ ću ti prst. Nećete naći ko Bin Laden. Udalji se. Ajmo. Reklami idemo.